Pa šta mi kukaš pre bokte, jel igraš futbol? Mora se piješ, kako? Pa šta sad? Mi si uvek ima to. Bravo, Mare. Pa šta se bi sad? Razvedrava malo reksaj. Da, da, ovo je vreme katastrofa. Kako je jutro zbilo, možda li sačuvaj? Gracias.
kad bilo kiše, nije toliko blata. Pa, ono je stvarno katastrofa. Ono je sela. Svi seli, a nije bilo mesto. Olenke! Ja sam
dečku. Dobro je. Ispalo je super. Ispalo je super, ali... Hajde, Miki! Hajmo, Pepi! Hajde, Cine! Gasi ga! Hajde, hajde napred! Igra se fudbal tako što se muče za dres. Ajde Marko, djelovo, ne pričaj malo. On je branio u Surčinu kad je Filip bilo u Surčinu. Lujka jednog čoveka.
Ne znam, i on nešto se misli, hoće, neće, hoće, neće, i ovaj, nešto petljao, ne znam, oko kuće, oko posilice neke, nešto, i... Nismo se prosto ni čuli, nisam ni rekao da će da dođe. Treba pomagati, su li je popine, ekstra.
ćemo samo sredno, što skakuju, ne idu uopšte po travi normalno, nego skakuće. Sve se ne kontroliš. Uči se gdje će da pokažeš, ide u pičku materijalno. Je, bote, evo. Ajde, brate, vidi. Pokaži pa makar i pogrešma jebate, šta? Kako legendica. Yeah.
sudija. Da se mi se možda neće pokazati. A, da. Dužinu noge. Stopala je. Thank you.
Daj Galiću! Ti si profi, Degen!